I pozdrav svima ljudi, dobrodošli u još jednu epizodu. Pre početka ovog videa htio bih da vam se zahvalim na svu podršku koju nam pružite. Jeste da je 25 subscribera, to je 27, ne znam tačan broj, ali zaokružit ću na 25. To jeste malo, ali za nas to mnogo i cenimo što nas podržavate. U ovom klipu vidjet ćemo nekog dečaka koji rimuje i peva i priča vic u isto vreme kako je pošao u školu i neću ništa da vam pričam, tako da hajde da krenemo. Pošao sam u školu, ja sam đak. Logično je da si đak ako si pošao u školu, tako da kao da to nismo znali. Četvrti razred je mnogo lak. Dete, ako već ideš u školu, trebao bi da znaš da nijedan razred u školi nije nimalo lak. Barem ne za normalne ljude. Kada sam čuo za četvrti razred, ja sam se zbunio. Kada sam ja čuo tebe, ja sam se potpuno zbunio, ostavio si me, znači, bukvalno bez komentara. Ne znam šta da mislim o ovome uopšte. Ajde da nastavimo. Pa sam nekog pitao, čoveče, šta si se ti toliko zaudio? Ok ljudi, ja mislim da smo dosta naučili iz ovog klipa, ali i dalje nije gotov, pa hajde da se još malo zabavimo i da pogledamo nastavak ovog videa. Znam. Sreo sam čoveka prvi pije pivo. Ja se iskreno pitam kako je ovo dete došlo na ideju da snima uopšte ovakav video, kao pošao sam u školu i sreo čoveka koji pije pivo. Tako da sam ostao zbunjen. Drugi jede žute papričice, treći sere u WC. Ja nisam znao da postoje veliko kreativni i poučni ljudi u Srbiji, ali od ovog deteta ne možete očekivati ništa drugo do kraja videa. Iđe četvrti i kaže, jebem ti mater. Sram da bude tog četvrtog čoveka. Nauči ovo malo dete da psuje. Bože. A peti kaže, ujebem vas u pičku materinu, gupi se kao da je, evo vam ga kurac, pušite mi ga na draje. Ok ljudi, mislim da je to za ovaj video. Ne želim da potrošim dragocjeno vreme svog života gledajući nastavak ovog klipa. Nadam se da vam se svideo ovaj video. Hvala vam što ste gledali i do sljedećeg videa. Pulse. Fuck you, D.